Nisam bez razloga podigao ovaj manekinski kuvar. A ko ga je napisao? Ko je napravio recepte? E, napisala je osoba, dama, koja ima uspešnu karijeru, ima još uvek fotomodela. Ona je odlučila da život nastavi u Srbiji i došla je 2004. godine iz Bugarske. Ona je voditeljka i novinarka. Napisala je knjigu o zdravoj hrani, kao što sam rekao, pod nazivom Moj manekinski kuvar. I u 50, neću da kažem koje godine, neću, da, dobro, Danijela Boračeva izgleda fenomenalno i nikad bolje. Dobar dan i dobrodošla u 150 minuta. Dobar dan i mnogo te bolje našla, deki. 2004. godine, kad si Danijela došla iz Bugarske, tamo si živjela i rodila se, kad si došla u Srbiju, si znala, pa dobro, jednu reč si sigurno znala srpskog jezika, ali dve, tri rečenice nisi znala, jel da? Nisam znala, ali moram da priznam da srpski jezik nije bio potpuno stran za mene, jer moja majka je poreklom Srpkinja. Dobro. Odnosno, ona nikada nije živala u Srbiju, ali je rođena tu. Baba i deda su 44. godine, kad su se dešavale te migracije posle Drugog svetskog rata, rešili iz nekog razloga da odu za Sofiju. I to je, dakle, imam ja neki srpski koren u sebi, neke srpske krvi. E sad, mene interesuje da li je taj bugarski i srpski jezik, nije taj, izvinjam se, da li je bugarski jezik i srpski jezik, da li su oni slični i da li je lako naučiti lepoj bugarki da priča lepo i tečno srpski kao što ga ti sad pričaš? Pa, moram da priznam da očigledno je da ja imam neki talenat i sluh za jezike. To sam otkrila tako što sam došla u Srbiju. A da li je sličan jezik? Jeste sličan. Jeste. Sličan je u... Kako bih rekla, u zvuku je sličan, ali gramatički je potpuno drugačiji i to što je još jedna zabluda je da ti slični jezici se lakše razumeju, to i nije baš tako, iz razloga što postoje iste reči koje zvuče na isti način, a imaju totalno suprotno značenje. Ali kad je neko lep, pretpostavljam da je lep, da li došao iz Bugarske, da li došao iz bilo kog kontinenta, jel gleda tvoj muž ovo? Ne gleda, dobro. Nadam se da ne. Moj prijatelj, tako da neće se ne ljutiti. Ali u svakom slučaju, Danijela, ovo što si ti napisala, napravila, verovatno si se iznervirala jednog dana i svi su ti pitali šta jedeš, pretpostavljam. Ajde, to što jedeš, da staviš lepo u ovu knjigu, pa lepo možete sami kod kuće da pravite. Tako je, ja sam, nisam spontano došla na ideju, zapravo uopšte nisam imala ideju da izdajem knjigu. Dobro. To je moj suprug mene tako podržao u tom. I zapravo ideja je bila njegova ideja. Je li on, izvini, je li on Srbin ili on je Bugarin? Ne, on je isto Bugarin. Je on Bugarin, dobro. Ne, mislim, ja znam, ali čisto zbog gledalaca. Da, on je isto Bugarin i da, svi misle da sam ja došla u Srbiju, jer ja kažem, ja sam došla iz ljubavi prema njemu, a ostala toliko dugo iz ljubavi prema Beogradu. I on je isto iz Bugarske, došli smo ovde da on radi na nekom projektu, to je trebalo da traje godinu dana, međutim i njemu kao i meni Beograd se mnogo dopao, mi smo zavolili taj grad i da, prosto smo nekako spontano se borili, tu su bili usponi, padovi, lomovi, nemanje posla i nemanje ovoga i onoga. Ali meni, nešto meni interesuje, Danijela, interesuje me, dobro, znamo, Bugari, lepi ljudi, ali kakvi smo mi, ovoj Srbi, kako izgledamo? O, Srbi su mnogo lep narod, kako muškarci, tako i žene. Jeste čuli, ja? Dobro, ali Bugarke, Bugarke. Da, apsolutno, to ne kažem zato što sada iz kurtoazije, kao da se ja nekome dodvoravam. Zaista jeste tako beskrajno zgodni prvo ljudi, bez obzira što je to malo čudno, jer u Srbiji je hrana tradicija i ta srpska tradicionalna hrana baš i nije od najzdravijih kuhinja. Dobro, pa dobro, pretpostavljeno da nije ni Bugari ne beže baš. Pa nije, slično je to. Pa slično. E sad, spomenula si hranu. Si ti spremna da ti nama pokažeš neki recept ovde uživo sa našim Bokijem, da ti on pripomogne i da vidimo šta to ima u ovoj lepoj kulinarskoj knjizi i da to prenesemo gledalice. Da, ja ću u tri rečenice reći šta tu ima. Idemo da kuvamo sada. Manekinski, pogledajte. Izvolite. Zdravo, Bog, šta si nam to spremio ovde? Šta bi na bugarskom ti rekla sada? Šta si nam ti to lepo spremio ovde? Kako na bugarskom bi to bilo?
Jo, kako si me sad zbunio. Misliš da je tako lako da se prešaltaš iz jednog u drugog jezika? Never mind, zaboravi. Kakvo si napravil, kakvo si ni prigotvil? Kako si bubuki, za ti boki na bugarskom? Ja ću isto na bugarskom kasnije. Ali možda morat ćete malo edukovati. Bar rečnik neki. Ja i Boki ćemo sada praviti jedne ovsene pogačice. Dobro. Zato što pretpostavljam da svi gledaoci i svi normalni ljudi, kada čuju ovsene pahuljice, im se digne kosa na glavi, jer smatraju da to ima ukus papira. Dobro. Kao što smatram i ja. Iz tog razloga sam ja smislila ovaj recept koje je pecivo. Ja volim da jedem peciva, a da ne bih kvarila tu manekensku liniju, ta peciva moraju da budu od odabranih namirnica. Jeste, ali znaš šta, Danijela, mi danas, ti si stvarno potrpila to, mi danas imamo pljeskavice. Naravno, roštilj. To možda poslije, to poslije. Onda to je neki balans. Slažem se. I kobaju neko dono. Kobasica i mesec. E, dobro, i zbog toga ovo sad te ovsene... Ali to ima proteina. Za neke kojima se neće odgovarati pljeskavice, evo sada... Imamo ovsene pogačice. Šta ide prvo? Šta ide prvo? Idu jaja, to je vrlo jednostavan recept. To je inače mala transformacija da bi je lakše ovde spremili. Moje čuvane gibanice koja ne goji, koja je postala pravi hit na Instagramu, prvi hit između mojih recepata, gibanica koja ne goji, gibanica u kojoj nema brašna. Izvolite. Je li Bugari imaju gibanicu isto na meniju? Da, naravno. Pita. Se zove isto gibanica ili... Zove se banica. Banica. Čuli. Znamo, jer imamo mi naše reportere koje odlaze u taj neki kraj blizu granice, pa jedu banice. Da, imamo umutimo dva jaja. Sada umutimo dva jaja, dodamo tu praška za pecivo. I Boki, kako si pripremio? Sve sam pripremio. A kad ja dođem... Ovdje je sop, krem, sir, šta treba? Kad ja dođem, ovdje je haos, a kad dođe Danijela, ona zna sve. Onda sve sređena. Da, sada ovdje mi pravimo bazičnu verziju, ali tu mogu da se dodaju... Šta ide dalje? ...koje kakvi začini. Sada dalje ide... Krem, sir. Krem, sir. Koliko ide krem sira? 100 grama. 100 grama. To sad, mislim, u knjizi su svi recepti tačno do meri, tako da tu nema zabune, ali ovo sada može da bude i malo odokativno. Kako se zove ovaj, inače, u knjizi? Kako se zove ovaj recept? To se zove gibanica koja ne goji. A, gibanica. U razdeljak gibanice, da, i pite i gibanice. Si rekla razdeljak? Da. Razdeljak. Ima jedan pesma kod nas u razdeljak. Ja to ne znam šta je. Jesi lupila? Ne, ne, odlično. Ne, kakvi, ne, ja ću ti reći, ali ovo je fenomenalno. Što ide dalje? Zbog vremena, ne imamo vremena. Da, imamo, onda ide izgnječeni sir. Boki, hoćeš da mi pomogneš da ga malo... Kakav je to sir? Feta? To je feta ili koji god tvrdi beli sir imate kod kuće. Dobro, šta su ovsene? To je ovsena. To su ovsene. Mogu da ga ubacim unutra već odmah? Možeš, da. Ovako ću njega izdobiti, on je već... Tresu ti se ruke, Boki, vidio sam. Kako neće? Pa ja vidio sam i tebe malo prije, jedva tu. Šalim se, meni se trese glas. Kamo li ruke? Dodamo ovsene pa... huljice, izmešamo to lepo. Danijela se ne ljuti. Boki će sada da nam naseče malo crne maslinke. Znači, maslinke možete i ne morate. Ja ih mnogo volim. To mi daje poseban šmek. Tako jelu malo bude bogatiji ukus. Je li ovo tvoj recept ili si usvojila od nekoga? Ne, nisam usvojila. To je ta čuvena gibanica koja ne goji i to je prvi recept koji sam ja tako kreirala zato što volim, kao što rekoh, ta peciva, a ne želim da se gojim. Jesti belo brašno i pekaru. Dobro, to jeste ono, koliko imamo? 4-5 beri smrđa što kaže doktor Feelgood. Je li dosta ovo? Dosta. Dobro. Između ostalke, kako se zove, bilo bi onda... Nigde nikakva masnoća, ulje, maslac, ništa, jel tako? Ne. Ima u siru, ima u siru. Ima u siru, ima u krem siru, taj zapravo meki sir se on stavlja da bi napravio konsistenciju. I eto, to nam je to. Sada pravimo... Semenke još neke tamo, ne? To ćemo na kraju. To je više za dekoraciju. Ali to neke kore, neke kore. Sada pravimo male pitice od toga. To bi moglo i onaj muffin modle, jel tako? Onaj silikonski isto tako da... Može i to, može i to. Ali kažem, to je ta brza varijanta, zato što gibanica ta zahteva malo duže vremena i da se ispeče. Koliko se peče to? To se peče dok ne porumeni, neki 20-ak minuta. Samo jaje da se ispeče, praktično nema šta. Samo jaje da se uhvati, nema tu šta, da. Evo, doktor Danijela priprema, mi ćemo nešto kasnije probati ovo. Danijela, mnogo ti hvala, pre svega, na ovom gostovanju.
kako jedna lepa dama može da bude i domaćica. Tako je. To je jedna predrasuda, znaš, svi ljudi misle da manekenke ne jedu ništa i ne kuvaju ništa. Dakle, evo, razbili smo to. Šta voliš najviše od srpske kuhinje da spremaš? Od srpske kuhinje volim... Pitaj me šta volim da jedem. Ajde, šta voliš da jedeš? Šta voliš da jedeš? Volim kajmak i ajvar i proju, to obožavam. Pa da, to ima i u Bugarskoj. Nema, baš na taj način. Ne, proja nije. U Bugarskoj ima kačamak, nema proja. Ali ima ajvar. Ima ajvar, ali on je drugačiji. Zove se ljutenica i to je pomešana paprika i paradajz. A kad nas vodiš u Sofiju? Kada god poželi. Eto, Sofija je postala prelepa, mislim, sada evropska predstavnica. Mislim da ima šta i da se vidi tamo i da se proba. Ima fantastični... Evo, Boki samo da izvadi pasoš, još uvijek nema pasoš, kad bude izvadio. Ja ću ovo sad izredne još malo, kad se ispeče, te izvadim tebi neki da pojedeš, ti ne moraš pljeskavicu. Kako ne moram pljeskavicu? Evo sada tu pospremu malo. Pa propašće emisija. Semenkica, da to izgleda lepo. Bravo. I to uz malo jogurta, malo ajvara isto. Je jedan fantastičan doručak, a možda i večera, zato što su to dobri ugljeni hidrati. Složeni ugljeni hidrati koji daju sitost, a ne goje. Kao da je feel good. Kao da je feel good. Evo ja ću ostajem odmah. Molim te, Reno. Mnogo ti hvala, Danijela, na ugostovanju. Beki, hvala tebi. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala najviše.